Добре утро, радни народи! Добре утро, драгане! Здраво! А шта се десило, а? Уф, али злата, лоша. Майки, ми извинявам се, али стварно трагично. Ма, пусти ме, Бошкич. Ма, имам проблем с овим. Алкохол. Алкохол. А, znam, dragane. To tako krene. Moramo kao, daj, kafa i rakija. Pa kako drugačije. Pa ne možeš soc na, kako bi rekao, nepodmazan želudac. Pa onda dođe ručak. Aj, men. Pa daj dve, tri, ipak je pasulj, jel da? Aperitiv najbolji. Tebi se otvori želudac, mješana sama traži. I tako to krene, jel tako? I tako to krene, Dragane. Niste mi ne govoriti, pa imao sam ja taj problem. Kod? Pa ja sam ga imao. Kako, niste vi to ni primetili. Kad sam se razveo, znate. Bio je to težak period za mene. Odem kući, tako sam. Uđem u onaj moj stan, sam. Stan prazan odzvanja, to čudo. A oni zidovi kao da su ti se spojili ovako malo, malo, malo. A ti, stan ima 170 kvadrata s teracom. Čoveč, to, a to te sve ovako stiši. I šta ćeš onda sedneš, ne znaš više televizor, ovo, ono, ne mogu ništa. I uhvatiš se flaše i udri. I udri, i udri, i udri, dok se ne obeznaniš. Znao sam, evo, to ću vama reći, znao sam da masturbiraš. Ustali, Boškić, jeboga ti. O čemu pričaš ti? S rakijom imam problem. Znam, draga, pa ja sam švijskim, isto to dođe. No, čekaj malo, evo ti probaj licnije, pa ću vidjeti kakav je problem. Šta? Slavo je! Slano je! Slano je, sjebao sam 120 litara rakije, pri pečenju samom. Pri pečenju samome, Bože, uzmi me. Uzmi mene. Uzmi mene. Pa šta je sad s vama, a? Imam problem s baba. A imao sam ja sa mamom, pa to mora se stručno, to otiče. Tako ja sam izgleda bio tad, ja sam išao kod psihologa. Kažu mi da sam bio ljubomoran na brata, vi ste možda na Žiku ili Šilovićku. I kaže mi tata kasnije, kao ja sam gledao kroz ključavnicu dok se ona kupa lupeta. Da, da, da. Imao s babom problem, neće da greje. Neće da greje kuć. Pa ste se zapušili, a mama, ja sam isto šal dobro. Radio sam se, sinusi su mi otišli skroz. Znate šta vam je dobro? Kupite, ima oni sprevi veliki sa morskom vodom i samo morsku vodu. Jel? Jel ti lije bi da odem na bore? A kako vi, Dragane, pa ako nešto znate u životu majku mu, znate da pečete, tu ste prekaljeni, jel tako? Kako? Jebi ga, Bočkić i Brazil izgubio futbalu. Pa nema, sve smo napravili ko svake godine, tu nema šta, reprezentacija bila tu, ja, Joja, Dane, Gojko, Branja, Gojkovi ujaci, razumijaš ti? Svi su bili tu, postavili sve kako treba, ja ne znam šta, mislim, postavka strategije uvijek ista, postaviš kazan, spojiš cijevi, tamar, povežeš, idemo, radimo, razumijaš ti? I još mi, ajde da ne gubimo vrijeme. Tu bila žene, razumijaš ti, tu Smiljka moja boja, Gojkova Dubravka. Uzeli da prave kobasice, sjekli u nju, razumiješ li one sjeku, prave onu leđu u sladinu. Pjesma jedna, razumiješ? I? Pa i, i. A šta, kako? I ništa, razumiješ ti, pa remeti me u Dane. Razumiješ? Što? Pa zato što, mislim, Dane i Gojek, pošto Gojek ujak donio neku od svoga kuma. A njemu je kum Vojvođan, mislim, nemam ništa protiv. Da. I tamo iz Melanaca. A donio je dudar onu pravu rakiju, razumiješ te, ja te vojvođanske brlje ne mogu piti. I to krenulo jedna druga, cicaj, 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 cicaj i jebi ga, razumiješ ti. Pa šta se desilo? A šta, evo ti, probaj. Šta? Ma ja je pokušavam, ne idem, razumiješ ti, evo. Evo. Ovo je slatko. A, slatko, druže moj. Kako može kubasica slatka? Ode, druže, kako može?
I ja sam se nalezao, razumijaš ti? Fuj. Ja kad počnem pjevati, stade se cvijeće, rosom ketiti, ja sam neuračunljiv. Ja sam njima rekao i 100 puta sam im rekao, samo me povuci. I šta ću u tom stanju, razumijaš ti, nisam ni vidio. Ja bijelu mačku nisam vidio, kakvog bijelog crnog duda. Ništa, razumijaš ti, sipao šo u rakiju, u šećeru, kobasicu. 120 litara rakije, 60 kila kobasica, otišlo, druže. A dobro, ajde, nije kraj svijeta. Pa šta nije kraj svijeta? Pa ne znam. Pa nije za mene to samo. Pa ne znam. Pa šta će te jadne porodice koji ja, morate kupovnu rakiju, kupovnu kobasicu. Pa meni se to u životu nije desilo. Nemojte tako. U životu jebem te živote, šta sam dočekao. Pa nemojte jebeš slanu rakiju. O, možda mi... Slana bakija. Ma da, baba, ma da, ma da, ma opušteno. Ko rukom odnešeno, neverovatno, to je nešto. Ono, genijalna stvar, slana rakija, genijalna stvar za sinus. Da, ma ima da ide ko Alva, ja ti kažem. 120 litara, da. 120 litara. To će on dati nama džabe. On popizdio toga, da. Pa pazi, kad ga iskrtujemo i pretočimo u male flašice, ti samo nabavi ove bočice od Šilovičke, što mogu da se odvrnu. Kada to uradimo, po mojoj računici, ako uspemo, onaj će i nabaviti, ona će ove zime potrebiti 9000 flašica puta 100 dinara, pa ti računaj koliko ti je to. Tako je. Šta kažeš? Da, ako bude jača zima, bogati smo. Bravo. Ej, a kaži mi... Šta se daje sad na televiziji?